danas slavimo jedan od najvećih praznika gospodnji, a to je praznik Bogojavljanje, uspomena kada se spasitelj naš gospod krstio u reci Jordanu rukom svetitelja i njegovog krstitelja svetoga Jovana. A jučerašnji dan koji se naziva Krstov dan je uvod u današnji veliki praznik, jer je taj dan i taj Krstov dan uoči Bogojavljenja uspomena na krštavanje reci Jordanu onih za koje se sveti Jovan uverio da su, pošto on spastelje preteča, da su spremni za sveto krštenje, kojima je propovedao evanđelje pokajanja. Dolazili su u velikim masama i krštavao ih je, a na sam dan Bogojavljenja krstio je po spasiteljevom odobrenju samoga Sina Božjega. Branio se zato govoreći: ti treba mene da krstiš, a ne ja tebe. Ali mu gospod odgovara: tako treba da se ispuni svaka pravda. Silazeći u vodu Jordansku, spasitelj naš gospod za vreme svoga krštenja, nad njim su se otvorila nebesa, sišao je Duh Sveti u vidu goluba, a iz neba se čuo glas Boga Oca: ovo je moj sin ljubljeni koji je po mojoj volji, njega slušajte. Ovim je pokazano da u vode Jordanske nije sišao običan grešnik, nego onaj koji nije imao potrebe da se čisti od ničega, kome krštenje nije trebalo, koji je bio bez greha, ali je ovim činom ustanovila Sveta crkva tajnu krštenja i krštavajući se postajemo članovi te najmnogoljudnije i najmnogobrojnije organizacije pod kapom nebeskom. Postajemo članovi Svete crkve. Zato bez svetog krštenja u crkvi svetoj ne biva ništa. I kada prilikom vodosvećenja čujemo reči molitve: veliki si gospode i čudesna su tvoja dela, i nema reči koje mogu opisati tvoja čudesa, mi se uvek setimo našeg spasitelja, njegove prevelike dobrote, jer je zbog nas sišao u reku Jordansku, krstio se i tako i nama ostavio da putem krštenja oslobodimo se grijeha koje su učinili naši praroditelji. Danas je dan veliki i radostan u celom pravoslavnom svetu. Bogojavljenje se slavi sa izuzetno velikom radošću i pobožnošću. I mnogo je običaja vezanih za današnji veliki praznik. Ali najvažnije i najbitnija poruka današnjega dana je da, ako je ikako moguće, se udostojimo da ne samo danas, nego kroz sve dane našega života budemo i da se potrudimo da smo u vezi sa našim gospodom i da vidimo njegovo lice. Ne možemo, nikoga nije video, a živ ostao, kaže se to pismo, ali da čujemo njegov glas i da osetimo njegovu radost i milinu, kao prorok Ilija na gori Taboru. Ako to uspijemo, onda ćemo imati
kako kaže sam spasitelj u Svetom evanđelju, i radost i svetlo života. Jer on nam poručuje, ja sam svetlo svetu, ko ide za mnom neće hoditi po tami, nego će imati život i radost večnu. Amin.